Kretanje motornim vozilima pešačkom zonom dozvoljeno je u određenom delu dana i pod jasno propisanim uslovima, dok je vožnja bicikli korzom zabranjena. Ovako kaže gradska odluka, ali je stanje na terenu drugačije. Naša ekipa razgovarala je sa prolaznicima i dok se većina na korzu osjeća bezbedno, ne poriču da primećuju zloupotrebu pešačke zone. Tu se osjeća, ali tu ljudi paze. Kad voze auto, tu paze ljudi. Ne voze, pošto tu ne smije da se vozi kola, ali ovdje voze, ja se osjećam dobro. Osjećam se bezbedno, zato što to dostavno vozilo retko dolaze. Ostave robu i od. A ima poneki. Ovi bicikla na struju projure, ali nije strašno. Meni ne smeta, ali nije u redu što ne vode računa o tome da je pešačka zona. A šta vam, koga viđate, bicikliste, automobile? Ne, bicikliste i ove bešumne, električne u stvari, motore. Tako da trebalo bi više komunalna da vodi računa. Ukoliko neko želi da se vozi pešačkom zonom, mora da dobije dozvolu Sekretarijata za komunalne poslove, energetiku i saobraćaj, a po dobijanju odobrenja registarska oznaka unosi se u sistem koji kontroliše potapajuće stubiće. I Sekretarijata poručuju da je u proteklih godinu dana primetno veće interesovanje vozača. Možemo da konstatujemo nakon da kažemo uvida u podnete zahteve da je određeni broj subjekata novih zatražio ulazak u zonu. Ne možemo tu sada da tvrdimo s pravom da su u prethodnom periodu koristili pešačku zonu, da kažemo, bez odobrenja ili su tek sada otpočeli delatnost, ali u svakom slučaju se svi korisnici pešačke zone javljaju uredno i na osnovu opravdanih razloga im se izdaju dozvole za prolazak kroz pešačku zonu. Sagovornik ističe i da je primetno da se sada propisi za saobraćanje pešačkom zonom više poštuju, pre svega predviđeno vreme za vožnju koje je od 6 do 10 časova ujutro. Međutim, u nekim periodima se to malo, da kažemo, koristilo i mimo tog propisa. Mislimo da je sada malo bolja situacija i da nema toliko zloupotrebe što se tiče i vremena, osim u nekim posebnim slučajima gde su u pitanju neke selidbe ili nešto što je opravdani razlog da ne mogu ljudi da iskoriste u tom propisanom vremenu. Iako je problema u radu sistema barijera bilo, nadležni zaključuju da potapajući stubići funkcionišu uredno.